Zdravo, dijete moje. Vidi ti naše krstinjice kako ona porasla. Proljepšala se. Zadjevojcila. Mašala, mašala. Poveli su mi Radoja. Ništa ti ne brini, sve ćemo mi to srediti. A voliš mnogo Radoja, a? Volim. Ako i treba. Sve ćemo mi za njega srediti. Biću vam i kum ako treba. Nude, uzmi ovu metlicu dolje. Koju? Dolje. I dođi vamo, de. Sad kad biš htjela da mi očistiš odavde do dolje, ali pravac žitija. Pa dobro.